Ajde, vrti. Čekaj, polako. Znači ovo je ler. Ide lagano. Znači bez muke se okreće. Da, ajmo dalje. Rikverc. Dobro. Čekaj, nemoj okrećiš. Neko kreće, čekaj. Neko kreće ili ne? Treće, četvrta. Kako treće četvrta? A to je četvrta. Aha, znači ovo je četvrta. Dobro. Četvrta. Treća. Treća. Dobro. Sad. Druga. Ler. I ovaj pinjon da se okreće, da vidi. Snima i pinjon da se vidi okretanje pinjona. Znači pinjon radi. Ajmo ler. Sad će snimamo da pinjon ne radi, tako? Ne. Da pinjon ne bi trebao da radi u ler. Registruje uvijek. Kako registruje? Zato što okreće diferencijal se. Aha. Dobro, deo skloni ove poklopce da ima dole kako se ovo vidi, kad se okreće. Ajde, vrti. Čekaj, ovo tu. Ne, pokreći se, šta? Četvrta. Sad se lakše se okreće. Dobro, okreće se oba dva. Dobro. Čekaj, kajemo s druge strane. Evo, na ler. Čekaj. Ler, čekaj. Vrti, da blokiramo diferencijal, se ne okreće taj. Aha. Da se okreće. To je to? Radi sve. Znači sad je ler. Da, sad Polako okreći, čekaj. Sad je ler. Dobro, aj baci samo u rikverc da ima ove zupčanici kako se vide, što su iskrzani. Da se može vide svi zupi. Dobro bi, nema veze, to je to. Pa dobro, ne voziš 100 km u rikvercu, tako? A ne voziš i dobro. Dobro, to je to.